Pojedini zadrugari rano jutros nisu mogli da spavaju pa su se okupili u pušionici. Dejan i Dalila Dragojević su došli na jednu cigaretu dok je Filip Car pred Zolom i Tarom otvorio dušu o odnosu sa Majom Marinković. Toliko sam toga doživeo u životu, trauma i sranja. Mene ovo muči, ne osjećam se dobro. Kune se pa sutra sve isto, govorio je Car dok su Dalila i Dejan stajali na vratima. Šionice. Jao, brate, nasmeo se Dejan iz sveg glasa. Kada su Dragojevići otišli, Car je nastavio. Ovo sa Janjušem je nju dosta poremetilo. Nisi isti kada doživiš neke stvari, govorio je Zola. Ponašam se sa njom najbolje što mogu. Najbolji sam u odnosu na sve devojke. Niti se sprdam sa nekim, niti nešto radim. Meni neko drugi ovo da radi, jebao bi mu mamu. Da je meni ovo Dalila uradila, bilo bi vređanje na maks. Kod Irme u krevet bih legao. Ako ne bih imao da budem sa kim, nego mi je sada žao. Meni mama ovo da radi, spakovao bih kofer i rekao hajde zdravo. Bili smo prijatelji 10 mjeseci, pa ne mogu da batalim tek tako, rekao je Car. Ne razumem taj odnos, jednom sam dobila šamar i nikada to nisam prevazišla, rekla je Tara. Znate li vi šta sam ja njoj radio napolju? Posvećivao je vrijeme, vodio je kod mojih, lečio ta njena ludila, nastavio je Car.